Добре, završajte u moje video, ja sam Pika na Desu Srbiju. Pišite opet u komentarima šta da napravim za izazov sa hranom, da jedem hranu, sad ću pojesti ovaj limun, baš je kiseo. Moj brat je uspeo, ajde pokušam ja. Bude je mnogo kiseo, baš je mnogo kiselo. Jebate dan, pojeo sam semenke. Kako je ti brat uspeo? Šta je ostalo? Bude se jebo jede. Više nema. Ostavite like, skapite se mi kanal i s Bogom. I mog brata, Srpši, mislim što je Srpši. Ćao!